Pa evo, pesmica. Poslije ćemo podvući Barry White-a ispod ovdje. Predsjedniče naše Fajront Republike, volimo te silno, ljubimo ti sike. Ne, slike. Humor ti je britak, mozak brzo radi, ali da je do pevanja, umro bi od gladi. Možeš biti slavan ko Nikolić Gaga, glas će zvučat smešno ko ranjena raga. Al humor je pravi otvorenog srca, jer ti za moćnike šampanj silno štrca. Kad izbaciš psovke, bit ćeš super skroz, bit ćeš pravi kralj, bit ćeš Josip Broz. To mi liči na Peru. I zato nek bude još tušta emisija tih, gde će nas nasmejat tvoj komični stih. Jao, hvala. Autor ovih dela je želeo da ostane samo anoniman. Anoniman. Mislim, karijera ti sve znači. Da, kako se zove autor? Karijera. Hvala, šta da vam kažem, mislim, ono, eto. Baš te super. Pazi, emisija koja ima ovakve slušalce i gledalce. Gledalce. Ne može da propadne. Ima perspektivu, godina, da. Tako je. E, hvala. Baš sam se potresao. Stvarno. Ljubim i ja vas. E, lepo. Dakle, nastavljamo sada sa programom. Ko sada nastavi program? Ćemo se odraditi. Dobro, vreme. Ko su bili tvoji muzički idoli? Pa Clash prvo. Clash. To mi je omiljeni bend, ono svih vremena. Pa onda Baskoks, koji sam imao čak priliku da gledam sad ponovo. A od narodnih Sinan Sakić i Him za polovine. Bravo, lepo. Šta ti se sviđa na našoj muzičkoj sceni sada? Da li ima nešto što... Sve! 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 Ne biraš? Ne biram, ja volim ono dobru muziku. Ne volim dobru muziku, volim ovaj sve. Zato što, recimo, sad mi je strašno zanimljiv ovaj izbor za Zvezde Granda, ovo za dečake. Devojčice su jadne, ali dečaci su jaki. Ima neki Joca Smirjeva što je peo pesmu Ti si sada njegova, a u žiriju mu je bio Aca Lukas, a on je peo pesmu od Željka Šašića, a Aca je trenutno sa Željkovom bivšom ženom. Ali me kapiraš? Kapiram ti, brate. Mnogo je komplikovano. Znaš šta mu je Aca rekao? Samo rekao. Mali, slušaj, mislim, petlju imaš. Reci mi, šta misliš o ovim klincima iz operacije Triumf? Je li to bila prolazna slava ili će neko od njih stvarno da uspije da napravi neku karijeru? Bajač će sigurno da napravi karijeru u Nemačku. Stuttgart, Düsseldorf. Da, da, po ovim klubovima, sigurno. Kida, ono, znaš, kad ga čovjek stavi na... One man show. Ima li Šabanajzer, ono, znaš. Šabanajzer. Super je Babaja. Da. Poznato je da si veliki ljubitelj i narodne i novokomponovane muzike. Narodno stvaralaštvo. Da. A momak koji se hvali da poznaje sve estradne zvezde, momak na belom. Ne risu da ih znaje. Po imenu Matori. Ovaj želi također da te pozdravi. Matori, da, izvoli. Da, čao Matori. Ko, Matore? Gandra Čele? Pa kako da ga ne znam, Torima, pa bio kod mene, brate, na gajbe, ono kad je bila ona emisija nešto, sav taj folk, razumeš? Kaže, Matore, te znaš lično sve te zvezde? Ja stvarno ne da se hvalim, ali znam. Daj, kaže, molim te, znači informacije iz prve ruke, nabace me da poentiram. Ja mu kaže, Matore, nema frke, samo reci ko te zanima, razumeš? A on izvadi blokče, pa krene. Jeca, ceca, seka, zeka, dara, čmara, stoja, vitez, koja, mina, slina, jasmina, vagina, olja, drolja, sendi, vendi, šeri, brendi, leontina, vazelina, Željko 1, 2 i 3, Roki 4, Jacky, tuki, moki, smoki, goga, droga, maja, do jaja, koktel, band, tropic, band, super band, raspad, band, folk band, liga, band, turbo band, skandal band, goca, Droca, Džogani, Armani, Dino, Papalino, Brena, Brega i Šeki Turković. Matore, pa znaš ti koliko to košta? Ovaj kaže koliko košta? Ja mu kaže Matore. I ovaj ladno izvadi Matorog i dami. Evo još ga čuvam. Matore, ladno. Ega. Torima, Gandra Čili. Ti si Gandra Čili. Dobro, dobro.
Sipaj. Dakle, bio si ko autor serijala Sav taj folk. Pa mislim da nema bolje osobe od Gandra Čilija da nam kaže gde je srpski folk danas i u kom pravcu se razvija. Jači nego ikad. Ide ka, jedan pravac ide ka takozvanom tom foliranju etno, kao. Toko svira etno. Ono, etno, ala sam tim etno. To. To je rekao Đorđe David, Đole Konj ili Đole Šampun, to. Šampun. Kaži, citiram. A drugi pravac ide, ono, direktno u seljanu i ja volim tu iskrenost, ono, kad se ide u fulu, ono, skroz. I to je ovaj, mada postoje neke vrlo zanimljive tendencije, pojavili se prve gej pesme u turbo folk muzici, što je vrlo, da, ima nekoliko. Prvo su, žene su dominantni autori, očekuje se i muški odgovor. Pa ima tu sad nekih, ono, vrlo zanimljivih tekstova. Da, da. Kao ono, znaš, nešto, jezikom, medotuci, ovako, onako. Ti stalno misliš da ona peva, recimo, baš šankeru, nekom kad ono, šankerica, razumeš? Opa! I onda kao, zona sumraka i kažeš, jel ovo gledam pravu televiziju. Tako da sve aktuelne društvene teme nekako se prelome kroz taj turbo. Dakle, politička korektnost i u estradi treba da bude i... Pa da, da, kompletno sve, da, da. Ja mislim će sad, recimo, Šako Polumenta ima hit koji se zove Punomoć, koji govori o formalno pravnim aspektima, recimo, turbo folk. Ima, na sve postoji pesma o svemu, u svakoj životnoj situaciji, tako da samo treba zeroniti u to narodno blago i sve možeš da nađeš. Ko je najbolja riba među pevaljkama? O, mislim, konfuzonu. Pa ti kad vidiš, recimo, njen spot, pa kažeš, ono, da me uvate, a ne ono da te uvate, ono, u rođenici, pa da te teriju da kažeš ko je lepši. Što mene da uvate? Na primjer, evo. A. To je psihotest, kapiraš. Na primjer, uhvatete u rođenici i kažu, moraš da se poljubiš u usta. Sa? Acom Lukasom ili Borom Đorđević. Evo to, vidi, vidi, vidi. Nije. Pa okej. Okay, razmisli, nemoj odmah da kažeš. Pa ja bi sa Sacom. Ti kažeš sa Sacom. Za Dž. Pa i šta, još da mu platim? Ne, za koje... za koje pare bi se poljubio? A pa za džabe ne bi. A pa dobro, ne to je Sacom. Ne bi imponovalo da se poljubim Sacom. To ti kažem, da, dug. Pa od žena, šta si me pitao? Pa najjače je trenutno... Pa, mislim... A Brena posla operacije, mislim, baš je jaka. Ali, ovoj... Ali, pa ne znam, stalno je tu nekako mrtva trka. Ali ja njih ne gledam kao s te strane, nećeš verovati. Meni nisu verovali da ja gledam porno filmove zbog scenarija i zbog dijaloga. Stvarno mi niko nije verovao. Evo, zna Bekan, ono, čovjek se bavio tim toki godine. Stvarno tu ima divnih dijaloga. Ja njih ne gledam kao objekte, nego stvarno kao autorke. Da kako iznose tu muziku. Teško mi je da odvojim lik od... Pesmer, stvarno. Da, evo, svi ti verujemo, da. Ko ti je najsmešniji lik na estradi? Ko te onako nasmeje? Uvek. Dobrivoje Topalić. Pa ima taj tužan, ono, a peva, ne znam, baš, nekako, da, uvek, nekako mi se tužno mi dođe kad ga vidim, tako. Lepo. Da li čitaš Žutu štampu? Pa listamo onako ujutru, često. Pratimo tu kao šta se dešava. Da. Moj jako dobar prijatelj Željko Mitrović, tako reći kućni ljubimac, jednom prilikom je rekao, pa dobro, ja lično ne volim tu vrstu muzike, čovjek bio roker, ali ako narod to traži, ko smo mi da mu to ne omogućimo? Legitiman stav, zar ne? E sad, jel će naš narod uvek da voli tu vrstu muzike? Pa uvek će da voli, zato što, mislim, tako, ja ne gajim iluziju da će sad nešto da se strašno promeni i menja u tom smislu. Možeš da vidiš, postoji turbo folk ili muzika slična turbo folku, skoro svim zemljama, ja znam meksički turbo folk koji je gangsterski, onako, to su isto pesme. Gangsta turbo folk. Da, kao, evo, prešli smo granicu, utapkali smo neku, znaš, ono, iz Tijuana, šta tu sve može da je bude. Pa u Španiji imaš turbo folk, isto, zove se, isto ima, rumbita se zovu takve pesme. Pa imaš u Italiji, mislim, imaš svuda i sad, ne znam ko je očekivao da će ovdje svi da slušaju klasičnu muziku, mislim, ili ne znam. A pritom ni rock'n'roll nije imao neki potencijal. Šta si imao od rock'n'rolla, mislim? Imao si tri benda koja funkcionišu. Neki od njih, svaka čast, mi smo mogli da čujemo i da... Ali nisu uspeli da dođu do ljudi, prosto blokada je bila. Ko je mogao da čuje u Boru i Play, mislim, nažalost. I neke turneje koje je organizovao B92 su bile i namenjene tome da neki bendovi odu van Beograda i sviraju. Ali dobro, to su ozbiljne teme. Slušat će se turbo folk uvek, nema, to je... Ma u ostalom, nek narod sluša šta mu se sluša. Ali barem u ovoj našoj oazi Fajrunt Republike mi umemo da cenimo kvalitet
Pa eto, drugarice i drugovi, čast mi je da najavim jedan sjajan bend koji prži. Mladi su, mladi lepi su, lepi su, lepi su i nisu turbo folk, oni su E-Play!